Maja Marinković gostovala je u emisiji Narod pita, a sa njom je bio Marko Janjušević Janjuš. I sada već dobro se zna da je Sirena Ženovića ščepala Maju za kosu pa i bacila na pod, a mnogi se pitaju da li će zbog svega toga što se dogodilo u realitiju, a kasnije Anđela bila diskvalifikovana zbog toga, biti tužba. Da li si odlučila da podigneš tužbu protiv Anđele? Šta sad misliš o njoj kao i o pomirenju Ane i Ace Bulića, pitala je voditeljka. Šta da ja tužim, nema šta. Anđela je pokazala da je klasična brđanska seljančura. Nemam za šta da je se uhvatim da kažem da je kod nje nešto dobro. Mislim da je nju i Bog kaznio sa ovim što ju je izvezan ostavio. Ja prva imam scene, ali ona nije normalna. Što se Ane i Ace tiče, ako je suđeno, desit će se kad tad, govorila je Maja Marinković i prokomentarisala da nema potrebe da bude bilo kakvih tužbi vezano za sve ono što se desilo u najgledanijem reality programu Zadruga. Jednostavno, sve se nekako na kraju i, možemo tako reći, zaboravilo. Ali kada je reč o Mileni Kačavendi i Zoranu Slavniću Moki, svađali su se, izgovarali su razno razne stvari jedno drugom, a ovoga puta Milena se javno izvinila Moki, a sad je to učinio i on. Moja prijateljica, inače glumica iz Zagreba, mi je rekla da se zahvalim Mileni, da ne govorim stvari kakve ona govori o meni. Tako da se ja sada njoj zahvaljujem što se izvinjela. Ja nisam na početku bio ljut na nju jer sam znao koja je njena misija, a to je da odbrani Anu. Ona je zato gadila Zvezdana, ali to je pogrešna taktika, kao i to što je htjela da podcrta i mene. Bolje bi prošla da je govorila istinu. Nisam joj to zamerio, ali sam morao da odgovorim za neke stvari. Ja sam prvi put za nju čuo kada je rekla tatko bez patko i pitao sam se ko je ta govorio i on. Evo, posle 57 godina javno kažem da sam slagao, ali morao sam nakon što je ona izmislila da me je Zvezdan prebio na Dorčolu, a da sam ja prebio njegovu majku i izbacio iz kuće jer su to stvari koje gade čoveka. Sve to je sada završena epizoda. Drago mi je što mi se izvinila i krivo mi je što sam ja morao da kažem neke stvari, ali ispao sam veći mangup, govorio je Moka Slavnić za portale.